poeta, po prilici protuva i tako, niskog rasta, malen kao grana u borbi, junak ljut ko osa. Ja se često samek dana, vraćah kući razbijena nosa. Cedio bih reči brižnoj mami, kroz krvave zube borac sveni. Ništa, ja se spotakao ko kamen, a do sutra sve će da zaceli. Pa i sada, iz krhkog krčaga, mada vrenju minulo je vreme, ona drska, nespokojna snaga, izlila se u moje poeme. Ne govorim više brižnoj mami, nego šljamu što se zlu veseli. Ništa, ja se spotako ko kamen, ali sutra sve će da zacevi. Serjoža i ja odrastali smo zajedno. Proveli smo detinjstvo i prve dane mladosti. Maštali smo o slavi. Njemu je pošlo za rukom. Postao je slavan u celoj Rusiji i mnogo šire. Cela planeta zna za njega. A ja? Meni se na putu isprečio jedan oficir. Ali došao je rat. Boriju su ubili. Završio se rat. Sve su nam oduzeli. Ipak, uspela sam da prebegnem u London. I mada nikad nisam postala slavna, zahvaljujući mom drugu iz detinjstva, svima sam poznata. Ja sam njegova, Ana Snjegina. A večeras sa nama su Mirjana Marinković i Zoran. Mnogo je Jesenjinovih pesama koje se danas pevaju. Čak na iste tekstove postoji po više melodija. Oni su izabrali one čija im se melodijska linija najviše dopadala. A ja ću vam govoriti Jesenjinova, zapravo čitati Jesenjinove stihove u preferima naših najboljih prevodilaca, Pešića, Sibinovića, Bijelića, a promukla se tu i Dragicu Đaka. Ko violina ciganska, mećava plače. Ko violina ciganska, mećava plače, dražesna moja, devojko, osmejka zlobnog, mnogo ili malo, jednako mi sad znače. O, zar zazirem ja to od pogleda modrog? Tako smo daleki i različiti tako. Ti odveć mlada, a ja svako nosih vreme. Mladima sreću, meni tek sećanje jako u noći snežnoj u ovo kobno vreme. I violina ova, oluja je prava, dok smešak taj tvoj srce moje zamejava. Plačet mi će, kak ciganska je skripka, mila je djevuška, zlaja ulipka, i ja ne njera vjeju od sinjeva zgrada. Mnoga manje nužena i mnoga
Boga mnie nuży nam i mnoga mnie nada. Tak my daleki, tak nie schoży. Ty молодая, а я все прошу, и у нашем счастье, а мне лишь объять. Снежною ночью в лихую замять, и у нашем счастье, а мне лишь объять. Снежною ночью в лихую плачет метель, как цыганская скрипка. Милая девушка, злая улыбка. Я не за ласком, буря мне скрипка. Сердце метели, твоя улыбка. Я не за ласка, буря мне скрипка. Сердце метели, твоя Сергей Александрович Есенин рođен je u Konstantinovu, u Rjazanskom regionu, 3. oktobra po novom kalendaru, 1895. godine, u seoskoj porodici od oca Aleksandra Nikitića Jesenina i majke Tatjane Teodorovne Titove. Počeo je da piše poeziju sa 9 godina. Pohađao je učiteljsku školu, ali nije imao afiniteta prema zvanju učitelja, pa je posle godinu i po dana napustio školovanje. U Moskvu je stigao sa svega 17 godina i ambicijom da postane najpoznatiji pesnik. Što je uspeo za svog vremena. A takođe je uspeo i da postane jedan od omiljenih i najprevođenijih pesnika kako u Srba, tako i u svetu. Po dolasku u Moskvu pohađao je Narodni univerzitet nešto oko godinu i po, što mu je dalo neophodnu osnovu obrazovanja koja je kasnije do kraja života nadograđivao puno čitajući i učeći, te je, iako nije završio visoke škole, među savremenicima bio poznat po svojoj velikoj erudiciji. Klenu moj opali. Klenu moj opali, smrznut čase brojiš. Zašto na majmećavi poguren ti stojiš? Da li nešto vide? Ili si čuo nešto? Pa pošao za selom prošetati nešto. I ko pijan stražar na putu si stao, utonuo u sve. Noge promrzao, pa i ja sam sada sklon za male stanke. Neću doći kući s drugarske pijanke. Usput sretoh vrbu, zatim bor i jelu. Zapevah im pesmu kroz večeru belu. Sam sebi izgledam kao taj klen maleni, ali ne ogoleo, naprotiv. Zeleni, neučtiv,
ko klada pijan, gubeć vezu, kao tuđu ženu, krvio sam rezu. Bio je Jesenjan. Želeli su da izdaju svoje knjige, ali tih godina bila je velika nestašica papira. Jesenjan je odmah rekao da on može nabaviti papir. Onda se preobukao u seosku odeću i otišao u prezidiju Moskovskog sovjeta. Gologlov, klanjajući se dežurnom službeniku kao kmet Spahiji, narodskim govorom pozdravio ga je sledećim rečima: Hrista radi, imajte milosti, dajte nam papir za naše narodne seoske pesnike. Za tako važnu stvar, papir se naravno morao naći. I prva knjiga koju je Zadruga izdala bila je Jesenjinova zbirka Ko odušje. Zadruga nije dugo opstala, ali je uspela da do gašenja izda nekoliko naslova. Ne pitaj me o Bosforu više. Ne pitaj me o Bosforu više, ja ti ne znam odgovor da dam. Tvoje oči more mi otkriše kao plavi razluktali plan. Nikad nisam s karavanom svile putovao u bagdadski kraj. Prigni k meni svoje grudi mile, daj da kleknem, odbor mi daj. Zalud molbe i žar moj, pred njime tebi uvek svejedno će biti što Rusija to daleko ime kaže da sam pesnik znameniti. Mojom dušom harmonika guče, mesečina sija i psi laju. Persijanko, zar ništa ne vuče tebe plavom, daleko me kraju. Ne dođu ti zbog čame i muke, kroz maglu sam zov tvoj čuo ja, i labuđe ti si svila ruke oko mene kao krila dva. Mir odavno od sudbine tražim, ali prošlost prokleti ne želim. O svojoj mi domovini kaži nešto lepo da se razveselim. Ja da nadjačaj mi harmonike jeku, nek čarima novim se omamim, da žaleći devojku
nek nisam bio na Bosforu, opis njegov mogu da ti dam, jer se oči tvoje slične moru, glasaju.